Dobro večer, poštovani gledalci, ja sam Dejan Jelača, vi gledate još jedno izdanje emisije 30 minuta. Moj večerašnji gost, Vasil Hadžimanov, dobro večer, dobrodošao. Dobro večer. I hvala ti da si ponovo u mojoj emisiji, posle, boga mi, ima jedno 7 godina, ja mislim, tako nešto. Ne mogu da se tačno setim, ali kad smo bili mlađi i lepi i tako dalje. Dobro, ti si dalje crn. Ne, i dalje. Ja sam i sed i čelav. Tako da čuti u živi. Svašta se izdešavalo, boga mi. Svašta se radi i ima mnogo lepih i novih stvari i tako dalje. I zaista pratim tvoju karijeru i mnogo mi je drago si kod mene u emisiji da možemo da podelimo to i sa gledalcima i da ja nešto naučim i da čujem nešto novo što ti radiš. Radiš i dalje, non stop si u akciji, i non stop si u koncertima i non stop se nešto dešava, ali tako? Da. Ne staješ, čini mi se, jel da? Pa, znaš šta, to se ja nekad zapitam kako je to moguće s obzirom gde se nalazimo, gde živimo, koliko to ima smisla ovde kad se neko bavi nekom takvom muzikom. Ali evo, ispada da ima smisla, ja sam neki svedok i dokaz da zaista radim dosta i sa različitim ljudima, što iz regiona, što iz inostranstva, što sa domaćim, naravno, i sa svojim bendom i sa raznim drugim muzičarima. Postao sam i neki gost, profesor u Makedoniji, tako da ono da kucnem u drvo, okej. Odlično, dobro. I sad, uvek kažeš, imao si negde relativno skoro, jedno predavanje si imao, gde si preneo svoje neke iskustva i tako dalje, kao čovek što je, evo, malo pre si spomenuo, neko ko se bavi možda umetničkom muzikom i tako dalje, nekim stvarima koje možda, da kažemo, nisu na prvom mestu u srpskim medijima i tako dalje, ali nekako uspeo si i dalje. Imao si predavanje gde si to preneo na ljude, je li tako? Kako je izgledalo to? To je neka serija motivacionih predavanja koja se dešava u Ušću. I ja sam, kad sam čuo ko su bili prethodni predavači, pristao da se uhvatim u koštac sa tim, pošto to je baš nešto što nikad nisam radio. I naravno, to nije klasično motivacioni govor, ono, American style sa onim bubicama, da oni ti možeš, ti to hoćeš i tako da. Nego je više neko kao svoje lično iskustvo, upravo o tome, kao što si ti rekao, kako sam došao ovde gde sam došao i kako i dalje, eto, opstajem da budem dosledan sebi, da pravim minimalne kompromise i da praktično radim isključivo ono što želim i volim i da živim od toga. Tako sam ja to nešto koncipirao, otprilike tako što sam im se predstavio i ispričao im ko je moj background ili ti porodica i odrastanje i detinjstvo. A onda sam naveo listu stvari koja je poprilično dugačka, koja podrazumeva sve moguće činioce koji su protiv tebe ako živiš ovde gde živiš, a želiš da radiš ovo što ja radim. I onda kad to staviš oko na papir, onda stvarno, samo kad pročitaš to sve, deluje ti da se baciš s mosta. Ali onda sam naravno morao da dam odgovore kako da se to anulira ili ti preskoči, ili ti pobedi, ili ti reši. I sam sa sobom sam praktično se podsjećao koji su sve sistemi do kojih sam morao da dođem sam ili sa svojim najbližima, da se pobede te prepreke koje su i dalje tu, naravno, mislim, to je ceo život prisutno, nismo mi sada kao na vrhu planine i gotovo je, nego to traje i to je jedan proces koji će trajati do kraja života, kad odabereš ovakvu profesiju koju sam ja odabrao. Međutim, ipak je sada lakše nakon 30 godina rada i nekako se čovjek dobro osjeća, koliko god je, naravno, zamor materijala prisutan, jer ipak 30 godina kad se boriš i biješ nije baš isto kao kad se boriš godinu dana, ali opet postoji neka ta satisfakcija da zaista kad pogledam iza sebe, ja ne mogu da se setim, nije da sad nešto foliram i krijem. Neke situacije gde sam ja bio totalno nesrećan, gde sam morao da se savijem kičmu dole, da pristanem u neke uslove na koje nikad ne bi pristao,
samo zato da bi zaradio neki dinar. Tako da ta neka istrajnost se, kažem, na kraju isplatila, ne u kontekstu da sad ja imam autopark ispred kuće i vilu sa bazenom, ali imam jedan prijatan, normalan život, srećan sam, zadovoljan i ono, ležem i budim se miran i zadovoljan. Ali da si bio, eto, opet govorimo, bio si stvarno istrajan u celoj toj priči, onako borba, eto, skoro 30 godina, ali tako? Ako sam sa 16 krenuo, a sad imam, sad ću 45, onda znači, ti računam. Eto, eto, to je to. Ali borio si se i stvarno si napravio negde brend od svog imena. Mislim, sada uvek kada negde spomeneš Vasil Hadžimanov, to je ipak ime u Srbiji za kvalitet, za kvalitetnu muziku. Pa šta god sad, da li imaš milione, jahte i bazene i tako dalje, ali napravio si ime i koje niko ne može sad da ti ospori bilo šta što uradiš dalje. Ono što mene zanima jeste, radiš novu Vasil Hadžimanov band, je li tako, novi CD uskoro izlazi, jeste sve napravili, sve ste uradili, sve ste snimili ili još ima još? Pa, upravo si samo da se nadoveže na ovo što si rekao, to ime i Vasil Hadžimanov band i moje ime sada već predstavlja nešto što podrazumeva kvalitetnu, dobru muziku. S obzirom da se ja bavim muzikom koja nije striktno žanrovski opredeljena, tipa on svira country i peva uz gitaru, ljudi još uvek možda ne znaju tačno šta, ne svi, šta se dešava tu konkretno, jer ono što smo ranije pomenuli, a to su ti mediji i uopšte država i sve to što stoji iza neke priče kulture umetnosti koja je zaslužna za to da napravi tu neku klackalicu, neki balans između ovoga što je ultra komercijalno i što se zove šund i onoga što je nešto sa nekim sadržajem i nekim kvalitetom, ali to ime, kao što si sam rekao, predstavlja nešto što kao, aha, to mora da je dobro. I mislim, to je neki rad koji nije samo moj, to je naravno i Nataša, moja supruga, koja je menadžer svih ovih godina praktično, od kad sam ja došao iz Amerike 97. godine. Sa mnom je onako ruku pod ruku na tome radila i naravno svi ljudi koji su oko nas, od muzičara pa do saradnika, jer mi zaista sarađujemo sa ljudima koji razmišljaju isto kao i mi i koji moraju da se snalaze za taj novac, moraju da rade po nekim marketinškim agencijama, firmama i takvim nekim stvarima da bi platili račune, ali su u suštini neki jako talentovani ljudi koji jedva čekaju da im neko predloži nešto što ima veze sa nekom kreativnošću, neki smisao ima. I onda, uglavnom, oko sebe imamo zaista sjajne i talentovane ljude koji su isto zaslužni za sve to. A isto tako, evo sad i ovaj zadnji album se na taj način radi, to jest završava. Mi smo sad u procesu produkcije, to jest miksa, praktično smo završili. Imamo novog producenta i snimatelja, Marko Perić se zove, jedan divan, mladi čovek. Imamo Dejana Mandića koji nam radi sada već drugi odmot. Snimali smo kod Igora Vincetića u studiju, Binta Sound studio. To su sve ti neki ljudi koji su iza zavese možda, iako ih mi naravno navedemo svuda na tim albumima, ne krijemo ništa. Ali sve to zajedno, naravno, uz našu muziku stvara taj neki produkt, ako ćemo tako da pričamo. I ovaj album sada je, ja sam posebno zadovoljan kako je to ispalo. Napravili smo koncept da se praktično sve numere nadovezuju jedna na drugu, da možeš da ih slušaš kao jednu priču celu i onda čak kad pustiš iz početka album, može se nadoveže na ovu zadnju. To je potpuno novo. Da, mislim, ima toga, radili su to ljudi, ali mi nikad nismo to radili. Mi smo, snimamo pesme, poslažemo. Pa da, svaka je na svoj način. Ovdje smo baš onako napravili neki kontinuitet od početka do kraja i meni se jako dopada kako priča. Dobro, to je važno da se tebi dopada. meni se uvek naravno dopadalo, ne bi izbacivo to, mada nisam uvek bio
100% zadovoljan, a tek onda kasnije kad malo prođe vreme, onda shvatiš ja mogu sam ono, zašto sam ovo i tako dalje. Dobro, da. Ali mislim da je to normalno kod svakog ko se razvije. Jel imaš to stvarno da i dan danas kad čuješ neke stare svoje stvari, da kažeš ja ovo sam mogao drugačije? Naravno. Stvarno? Pa naravno. Pa mislim, to tako bi i trebalo da bude. Mislim, ti kad izbaciš album u tom momentu, u tom prostoru i vremenu, ti si naravno zadovoljan. Pa nekako uvek misli da si ono perfekcionista, ali, da ono, da je to kraj. Ali, ono, ali menja se tvoj, ti dižeš taj nivo kako rasteš, kako dobro, se penjaš, kako prolaze godine. Ili ne mora to da bude u smislu sve bolje i bolje, nego drugačije. Jednostavno, razmišljaš drugačije. I sada ne bi neke stvari nikad tako uradio kao što sam uradio 2001. 3. 7. ili koje već. Dobro, da, verujem. E sad, u kom pravcu ide ovaj album? Znam da si kombinacija džeza sa etnom i tako dalje. Sad, u kom pravcu je ovaj album? Pa uvijek mi pokušavamo da spajamo te neke žanrove koji nas u tom momentu inspirišu. Svašta se tu dešava, mislim ti kad pogledaš, mi imamo sad već 6 albuma, ovo će biti 7. Tako. Su se prolazilo i naravno kroz taj Balkan i kroz hip hop i kroz rock i kroz funk i kroz world music, afrička muzika, elektronska muzika. Ovde se opet tako svašta pojavi i blenduje u tu neku sliku benda. Ono što je simptomatično je da i što je najteže u suštini je da kad uzimaš sve te takve inspiracije, da tako kažemo, i stavljaš u jedan koš, postoji opasnost da se razbije taj neki kolektivni zvuk i ta neka priča koja čini taj bend, jel? Jel ako ti sad sviraš jedan čas neku elektroniku sa drum and bassom, a onda sviraš neku ambientalnu ECM, jazz, akustičnu priču, pa onda odeš u neku Afriku, pa onda ne znam šta. Znaš, ono može se desiti kao koji je ovo bend na kraju. Znaš, ono, svaka pesma možda bude drugačija. Međutim, ono što na što se pazi i što je naravno deo odgovornosti svakog pojedinca, a i mene kao nekog lidera, je da to ima neku formu, da ima neku zaokruženost i početak i kraj i da sve vreme zvuči kao jedna celina. I ja mislim da smo u tome uspeli i sada. Uvijek mi je interesantno, sad dok se pripremao za razgovor, u jednom intervjuu kažeš da ta mešavina tradicionalne balkanske muzike sa džezom i tako dalje. Bez obzira koliko voliš taj pravac i koliko uživaš u celoj toj priči, i to mi je onako interesantno. A sa druge strane si onako uvek se plašiš da li će to izaći na dobro do kraja. I to mi je uvek bilo interesantno da uvek imaš taj neki ono neku odgovornost, čini mi se da to zaista ta kombinacija ispadne kako treba. Pa ja imam odgovornost prema svemu što radim. Mislim da to je taj sistem koji odavno primenjujemo i ja i svi ovi ljudi oko mene, da li svirali sad evo u ovoj sobi ili svirali u Carnegie Hallu ili svirali ne znam u kakvoj hali, ja imam apsolutno isti nivo odgovornosti. E sad, srednju školu si završio u Beogradu, onda odlaziš u Boston, tu si završio 4 godine, je li tako? U Bostonu si... Za 3 godine sam diplomirao, a jednu godinu svirao, radio. Jednu godinu si radio. I onda jednu godinu u Njujorku. I jednu godinu u Njujorku. I sad, taj odlazak tamo, pretpostavljam da si to negde i ti imao odlazak tamo, ipak je i Boston i New York negde centar i te muzike koju voliš i nekako i mnogo se više ceni i poštuje i tako dalje, nekako je bilo logično da ćeš možda i ostati tamo. Međutim, ti posle godinu dana u New Yorku se vraćaš za Srbiju, to je 97. bilo, ali tako? Da, divna 97. Divna 97. Jel da? Te divne godine, 90. u Srbiji. Kako da ne, mnogo da, kako da ne. I ti se odlučiš stvarno posle toga, a zaista si nekako krenuo i radio si, čini mi se, sa nekim opasnim muzičarima u New Yorku. Ja sam zaista za tih 5 godina imao mnogo sreće da radim sa najboljima, apsolutno najboljima, što iz škole, što preko različitih poznanstava. Sama ta grupa u kojoj sam odmah upao sa Markom Đorđevićem, bubnjarem koji živi u Njujorku,
i dalje i koji redovno dolazi ovde, grupa Sveti, sa Markom i Batom Andonovim je te 93. godine, kad sam ja bio baš onako na samom početku bavljenja te muzike kojom se bavim i danas, bila nevjerovatna sreća i ja im se svaki put zahvalim za to, zato što sam zahvaljujući njima toliko toga naučio i otkrio da sam onda je sve lakše bilo, jel? Ali ne samo oni, tu su bili različiti muzičari iz celog sveta s kojima sam redovno svirao, plus naravno škola sama i taj put u Njujork je isto mnogo značio da i tu dosta toga naučim i o muzičkoj sceni i o tome šta je potrebno da se čovek zaista probije tamo, koliko odricanja, koliko muke i da ništa nije zagarantovano, čak i ako imaš fantastične predispozicije da budeš sjajan muzičar, talenat, čak i ako radiš, čak i ako si vredan, ne mora da znači. Ne mora da znači da ćeš se time baviti, naravno. Da uspeš u tome što si zamislio, jer se nalaziš u centru sveta gde je konkurencija nenormalna i gde se svi bore za parčence mesta pod suncem. Međutim, bez obzira na to, ja sam uspeo da dobijem i mesto u jednom fantastičnom studiju u sred Sohoa gde sam radio programiranje muzike i komponovanje. Oni su mi sredili umjetničku vizu sa radnom dozvolom, a istovremeno sam krenuo da sviram sa David Binijem, koga smo 18 ili 17 godina kasnije doveli ovde i snimili zajednički album kasnije. Tako da je ta priča krenula kao, evo ga, to je to. Mislim, posle 5-6 meseci života, bukvalno u Njujorku, ja sam već imao platformu koja je idealna. Samo treba da budeš trpljiv, da ostaneš tu i da radiš i nema razloga da to ne krene. Jer to je ta bitna i krucijalna razlika između ovog ovde i onog tamo. Tamo se mučiš, rmbaš, radiš, ko Scott, boriš se, tučeš se i u jednom momentu kad uhvatiš tu neku poziciju, onda krene. I onda imaš tog prostora da to napreduje. Imaš gde da ideš, imaš gde da rasteš, imaš gde da, kad pričamo o karijeri, jel? Ovde ne. Ovde u suštini si ti negde na tom vrhu piramide. U stvari nikad nisi na vrhu piramide, jer je sve toliko klaustrofobično zatvoreno. Ta saradnja sa regionom, jer mala smo zemlja, to mora da funkcioniše, jel? Moramo da sarađujemo, moramo da sarađujemo sa Evropom, moramo da sarađujemo sa celim svetom, da bi to imalo nekog smisla. I u ovoj kao priči koja deluje smešno, kao sad neki muzičar tu pričaš o svojoj karijeri i o naravno nekim mnogo bitnim stvarima za našu državu. U svakom slučaju, sve to se fino postavilo i ja se vratim kući, uzmem vizu i nikad se ne vratim nazad. Jer je tu sada neka stvar srca, kako se kaže. To je stvar srca, to ne može da se objasni rečima. Milion puta su mi pitali ovo isto pitanje, pa zašto se nisi vratio, pa zašto nisi otišao, pa ovo. Ne, pitanje je bilo zašto si se vratio, to je bilo, ali dobro, naravno, stvari srca i stvari nekoga... Sad bi mogo da navodim hiljadu jedan razloga. Pa naravno, to je ne, ali u svakom slučaju dobra škola, dobra je cijela taj da si... Najbolja. Pa najbolja, to nema šta i da si prosto vidio kako to tamo funkcioniš. Pa ja se po tom sistemu i vodim sve vreme, ili barem pokušavam se vodim. Upoređujući sebe sa njima, sa ovima koji su najbolji, koji su zaista najuspešniji i najkreativniji u tom poslu. I to je možda i jedini način kako ima smisla baviti se bilo čim ovde, ne upoređivajući se samo sa konkurencijom koju ne želim da, ovom lokalnom, ne želim da sada pljujem niti smanjujem, ali je mala, mislim, ovo je mala scena. Nego razmišljajući o toj velikoj slici, kako bi isto tako stvarao da sam da živim u Njujorku. Ko bi ljudi bili koji bi bili moji saradnici da sam tamo? Kakvu muziku bih pravio? Šta ne bih prihvatio? Šta bih prihvatio? I tako dalje, i tako dalje. Tako da ja tako razmišljam i jako živim ovde. I sad bi možda zarađivao milione i živeo. I bio nesrećan. I bio nesrećan, jest.
i bio nesrećen. Da, e sad, ti si neko koji je ovaj, i sa bendom i ovako sa nekim raznim grupama, negdje gostuješ po celom Balkanu i bio si ono gotovo u svim, ja ne znam gdje sve nisi gostovao i tako dalje, u regionu i u Evropi i tako dalje. I čak si pravio te saradnje sa ljudima koji su iz regiona. Pa jedna od saradnje je bila sa Božom Vrećom, na primjer, koja je meni bila fenomenalna. Ja sam, neko mi je poslao, sam u Njujorku bio i onda mi je poslao ovaj, taj duet koji je bio, taj vokala i klavira i tako dalje. To je zaista fenomenalno. Mislim, stvarno, ja hvala. Pritom, onako neočekivano negde, ali s druge strane, mislim, zaista, i onda taj spot, spot su mi poslali, naravno, koji je isto fenomenalan. Koji naravno uvek nekako približi možda tu numeru još bolje, čini mi se. Taj spot, ja mislim, to i uradio. Pa sve od početka sa Božom je išlo onako kako treba da ide. Znaš, to su te saradnje, evo, sa Bojanom Zulfikarpašićem je ista priča, sa mnogima drugima, da ih sad ne navodim, s kojima radim, klikne jednostavno. Ne mora mnogo da se debatuje, ne mora mnogo da se filozofira. Znaš, on je poslao tu svoju pesmu meni, ja sam je čuo u svom nekom aranžmanu. To je kako je izašlo iz njega, tako je izašlo i iz mene, u dahu sve. I taj spot je na kraju urađen isto tako u jednom danu od reditelja koji je da se samo vodao sa lokacije na lokaciju, ništa nam nije pričao, samo je snimao, mi ništa nismo imali pojma kako će to da izgleda. I onda je ispalo to što je ispalo. Tako da, to su te situacije koje ove su najlepše, u stvari, najlakše. Jer kad imaš takvog vrhunskog umjetnika kao što je Božo, ove, pored sebe, onda i ne može da bude teško, ne može da bude... Jer i njemu je kao i meni muzika na prvom mjestu i onda samim tim nekako bez objašnjavanja, bez ikakve priče, muzika preuzme stvari u svoje ruke i to zvuči tako kao što... Kako se nekad se tako, ovaj, što kaže, kockice poklope lepo da sve to izađe i onda se nekad ljudi i nađu, pretpostavljam. Sarađivao si ne samo sa njim, nego sa mnogima si sarađivao i zaista onako nekad samo klikne i samo ono, bez ikakve, što kažeš, bez ikakve priče i nikakve filozofije, napravite čudo. To je najlepše, naravno. Mislim, za to su potrebni posebni ljudi, poseban mindset, kako bih rekao, ili stanje uma. Ovakva filozofija ili ovakav stav kakav ja imam, i oni svi imaju isti takav princip rada. Da. I onda kad to tako postaviš i kad se sretneš sa takvom osobom, onda nema kažem, objašnjavanja, nema problema, nikakvih. Možemo samo da se igramo na koju stranu ćemo da okrenemo stvari, da, u kreativnom smislu, u nijansama, o nekim detaljima koji su ono, lepota ovog posla, a nikakav problem, nikakav neki diskurs. Kad si bio kod mene u emisiji, davno. E sad, pričali smo na tu temu koliko je u stvari ta favorizacija jedne vrste muzike u medijima konstantna. Jel se malo nešto, malo drugačije danas u Srbiji? Mnogo si mi brz na odgovoru, nisam ni završio, nisam ni pitanje završio. Da duljimo. Pa čekaj, jel su malo otvoreni mediji za nešto drugačije, za nešto kvalitet? Sad je još gore. Stvarno? Da, sad je još gore. Imaš nacionalni, naravno nacionalnu televiziju koja tu i tamo još i radi nešto i tu možeš da odeš, nešto da kažeš, nešto da pustiš, ali osim tog trećeg programa na RTS-u koji isključivo pušta klasičnu muziku, na ova prva dva se retko, to su uglavnom ono pauze u skupštini i takve neke stvari, i ne da Bože kad neko umre, onda puste ovaj klasičnu muziku ili džez. Ostalo se praktično, imaš nek par nekih zabavnih emisija i to je to. Sve ostalo je isključivo fokusirano na profit i profit podrazumeva da se pušta isključivo aktuelna muzika koja privlači mase, a to je turbo folk ili neka ljigava zabavna muzika koja se
manufaktura te muzike je po sistemu ono, hamburgera u McDonald'su. Znači, sve je isto i jako je loše za zdravlje. Ove, tako da... ali se dobro, prodaje. Dobro. I onda, ako se prodaje, bajku mu što ne bi onda pravili što, još više toga. Tako što? Da... gore je nego što je bilo. E, gore, stvarno. Ne živim ovde, zato te pitam. Zato mislim da li se... A mora da bude gore, znaš, ako se niko ne bavi time i ako niko ne obraća pažnju na to, ne može da bude bolje, ne može da bude ni isto, može samo da bude lošije. Mm. Tako da je, verovatno će biti još gore. Jo, ne, možda i neće, ko zna šta će biti, znaš šta, možda krene, možda baš krene. Da sam takav defetista, odavno bi se vratio u New York, naprijed. Jo, pa eto, ali, nisam, to ti kažem. Da. Ali moramo stvari sagledati realno, jer niko se zapravo ne bavi time, znaš, onda imaš tako neke te kalimere, kao što sam ja i razni moji kolege koji nešto nepravda viču, a to tako prođe i to je to. Ali ajde, eto, to uradili smo taj segment. Ali opet si negde srećan, pazi, živiš u zemlji Srbije. Ma nije to sporno. I baviš se, radiš nešto što obožavaš da radiš. Apsolutno, naravno. I živiš od toga, pa šta ću... Zašto se žalimo? Ti si primer, u stvari, da je moguće. Moguće je, naravno da je moguće. O tome je u stvari možda i suštinski problem, što svi misle da je to potpuno nemoguća misija. Da se ne prave koncerti za 300 ljudi ili 500 ljudi. Zašto? Pa to je malo ljudi, nema tu love. A bilo gde u Srbiji da odeš i napraviš koncert za 200, 300, 500 ljudi, ovakve muzike ili bilo koje umetničke muzike ili bilo koje muzike, pošto sada zaista se stvari dele na turbo folk i sve ostalo. I izvorna narodna muzika, i klasična muzika, i rock muzika, i neki lepa, zabavna pop muzika. Sve je alternativa postalo. A to su, recimo, ljudi koji bi platili kartu za takve koncerte, to je 200-500 hiljada ljudi, na primjer, tako nešto pričamo. To je legitiman koncert u nekom pozorištu, zašto da ne? Sa nekom normalnom cenom karte, sve je okej. E, ne, to se ne radi, rade se samo hale i sale i šatre, jer to kao za Boga skuplja ogroman broj ljudi i onda ti organizatori odmah mogu da uzmu neku veću lovu. Znači, taj u startu zabluda da ne postoji publika je onemogućuje uopšte pomeranje stvari ka boljem, a ja sam živi dokaz i svi ovi oko mene da publika postoji. Ako odeš u Novi Pazar, ili odeš u Vranje, ili odeš u Jagodinu, ili odeš u neko takvo mesto gde kad bi neko rekao ko će tu majke ti da dođe da sluša jazz fusion band. A ono puna sala. Ne, to ne znam, puna sala, to ja znam. Po sistemu igra mečka, nego je puna sala zato što su ljudi došli da slušaju lepu muziku i nasmejani, veseli, otišli sa koncerta, a mi smo dobili aplauze i biseve i ne znam ništa. I uskoro sedmi album. I uskoro sedmi album. I borba se nastavlja. Naravno. Pa to. Vasile, mnogo ti hvala što si bio u 30 minuta. Želim ti mnogo sreće i veliki uspeh sa sedmim albumom. Mislim, to jedva čekamo, to nema šta. A i ove neke duete koje radiš i neke te... To isto je interesantno i uvek nekako iznenadeš i sa tim. Tako da i to ti želim u budućnosti također. Gledali ste 30 minuta za vaše predloge, sugestije i kritike, a možda koga biste voljeli da vidite u ovoj emisiji. To možete da uradite putem Facebooka Daniela Ča Show. Za sve one emisije koje niste pogledali, a želite, to možete da uradite putem YouTube-a, samo ukucajte 30 minuta i pogledajte stare emisije. Hvala što ste bili sa nama. Laku noć.